je moja mama gleda. Ništa više, ništa. Ni ti, ni ona, ni vaš odnos, ni naš odnos, ništa me nije zanimalo. A najmanje ona i ti. Neće naš odnos su u neku drugom smeru. Moj i tvoj odnos je skroz da postaneš u drugom. Šta? Što vidim tvoj stav u svemu ono. Šta će da postaneš? Ti. Šta? Ne znam, ovo više nije... Čini mi se, ti više ne želiš ono što su imali pre. Šta smo imali pre? Šta smo imali pre? Da. Pa pitam te, odgovori mi da mogu da ti kažem šta sad imamo, ajde. Znaš šta? Pa što, koje, šta se to promijenilo, izvini? To što ti baš ne vidi kada se... Kada sam imam kjur, kada tebi svaki dan radi neke nešto. Ko se ponaša, da se ja ponašam prema tebi od sinoć drugačije nešto? Kako? Čime, čime se to zaključio? Ti to ne vidiš, ali ja vidim. A šta? Ajde reci mi. Što izmišljaš prije mojem u glavi koje ne postoje? Svaki je. Sad ću ti trenirati u zlaku vreme što god ti želiš. Nećeš, ja to ne želim, niti tražim, niti hoću.